Banka dobročinstva u Obrenovićevoj ulici u Nišu obijena je noćas oko 4 sata po drugi put ove godine. Počinilac je obio donji deo vrata na ovom objektu i tako ušao. Humanitarka Marina Adamović, koja vodi Banku dobročinstva, sumnja da je u pitanju maloletnik koji je prošlog puta obio ovaj objekat. Niko me je pozvao noćas oko 4 i javio mi da je obijena banka. To je isto... Počinilac isti je prošli put onaj dečak od 14. godina, tako nešto, iz doma za nezbrinutu decu. Mada on nije odgovoran za sve, kažu nije odgovoran, ali ja mislim da je dom odgovoran i stvarno pokrenuti sve moguće da od doma dobijem neke, ne znam, adekvatno za sve ovo što je mučenje. Adamovićeva ne zna koliko je novca odneto. Ona je, kako navodi, prethodnog dana oko 16 časova uplatila 19.600 dinara, a u kasi je ostalo nešto novca u apoenima od 50 i 10 dinara. U toku pljačke počinilac je oštetio jednu sliku vrednosti 6.000 dinara. Arhitekta Ivan Redi, koji je bio inicijator postavljanja banke dobročinstva, kaže da je razočaran ovim dešavanjem. Taj naziv koji sam projektujući mu dao, banka dobročinstva, treba da ima mnogo veće značenje nego samo što reči to kazuju. I onda kad se ovako nešto dogodi, kad ovako nešto vidite, onda vam se srce cepa jer shvatate da taj dinar koji je neko prolazeći Obrenovićem ostavio ovde, zapravo neko oteo, uzeo, beskrupulozno, ne pitajući kome je to namenjeno, to boli. Arhitekta dodaje da ne može da shvati da u najužem centru nema ni minimum bezbednosti. Postavlja se pitanje o kvalitetu vrata na ovom objektu koja u donjem delu nisu bila zastakljena, već su bila od materijala koji se lako mogao izvući iz okvira.